Zdravo, dragi moji, dragi moji, i dobrodošli kanali, dobrodošli u još jedan video. I, kao što možete vidjeti po naslovu, ovo će biti recenzija Elfovih proizvoda, odnosno Elfovih proizvoda za lice. Elfov puder, Elfov primer i Elfov korektor. Tako da su ta tri proizvoda koje ćemo recenzirati danas u današnjem videu. Tako da jako se radujem. Inače, Elf je ovdje se prodaje Elf kao drugarijska marka. I našao sam je u Targetu. Target je kao velika robna kuća ili prodavnica. Ovdje ima svega i svačega. Tako da, ćemo to danas isprobavati. Vidio sam da mnogi youtuberi su probali njihove proizvode i onako dosta su podeljena mišljenja, tako da rekao, ajde da ja to isprobam. Tako da ne bi dužili mi dalje, da mi počnemo odmah. Znači idemo na primer, Poreless Face Primer, znači bilo je 3 ili 4 vrste. I ja sam uzeo ovaj za smanjivanje pora, odnosno za kamuflažu pora. Tako da mi sad ćemo ovo isprobati. I kako ću ga koristiti? Ajde, stavit ću ga na sunđe. Da vidimo kako će to izgledati. Uglavnom sam do sad... radio to prstima. Ali, ajde, možemo probati nešto novo. Ne moramo na sad jedno ti isto raditi, jel? Ima neki čudan miris. Ne mogu da objasnim da li smrdi ili miriše. Da, koža mi je onako, da dosta onako klizavo. Kako drugačije, ne znam kako drugačije da objasnim. Ali da li su mi pore manje vidljive ili nisu? Mislim da nisu. Mislim da ovaj primer nije ništa uradio po pitanju mojih pora. Ali da, ajde probat ću i sa prstom. Da stavim malo, nadam se sad da ovo neće biti puno, da će poremetiti puder. Da vidimo sada. Pa mislim da je za nijansu bolje. Ja sad se nadam da neće pobrkati puder, ili malo da sačekam samo da se da još malo upije. I onda da pređemo na puder. Puder je, kaže ovako, oil free, znači bez ulja. Ima SPF 15, sunscreen. Apply generously 50 minutes before sun exposure. Apply at least every 2 hours. Kaže, staviti ovaj puder 15 minuta pre nego što se izlažete suncu i reapply, znači da ponovo nanosite puder at least every 2 hours. Na svaka 2 sata da nanosim puder. Bože, me sam čuje. For external use only, dobro, ima 20 ml. Staklena je ova bočica, mat crni poklopac, kao i korektor. I to bi bilo to, ovaj moj je u broju nude, boja je nude, tako da, eto, to bi bilo to. Nije mi jasan ovaj podatak da treba se nanositi svaka 2 sata, ali vjerojatno ako želite taj zaštitni faktor da održavate na tom nivou, jel, da zbog toga treba da nanosite puder na svaka 2 sata. Mislim, kako da nanesiš puder na svaka 2 sata ako si već stavio i kamenji puder preko i sve živo i sad preko toga svega da stavljaš ponovno puder? Ne može to tako. Ne znam šta su oni mislili s ovim, ali... ali dobra. Idemo mi da isprobamo to. Stavljam na sunđer. Ako bude htjela da izađe. Danas. Evo ga. Dobra, mislim da će to biti dosta. I...
Ne piše... nisam pogledao na kutiji da li piše, da li je to neki full coverage ili nije. Ali sada ćemo mi to ubrzo otkriti. Ono što jeste definitivno žut previše za neki moj pojam. Ali koliko puta mi se ispostavilo da sam izbegavao žuti podton, a na kraju mi se ispostavi da to u stvari dobro izgleda na mojoj koži. Puder je full coverage ili ima onako dosta dobro pokrivnu moć i lepo izgleda, kao što možete vidjeti. Mislim, u prirodi mi deluje žući, ali kad ga gledam na kameri, deluje odlično. Dobro, idemo dalje. Sljedeći proizvod jeste korektor i ovaj moj je u boji Fair. I samo to vam mogu reći, pošto ništa drugo ne piše. Tako da, i mislim da je ovo bila najsvetlija boja koju sam mogu tamo naći. Sad, da li ima svetlije od ove, ili, pa je rasprodato, a ja našao ovu kao najsvetliju, ne znam. Ali, nadam se da će raditi posao. E tako, i dok se to još nije, prosto mi se čini da se brzo suši, odnosno da brzo upija, ćemo mi to odmah izblendati. Da, nije neka mogla biti svetlija boja korektora ili možda tamniji puder. Ali dobro. Ono što mogu odmah reći da ovaj korektor nije full coverage. Ima onako neku blagu pokrivnu moć, ali isto tako osetim da ne suši, nego je onako dosta hidratantan. Tako da mi se to sviđa. Sviđa mi se takođe kako se ponaša sa ovim puderom. Ali bih volela da je nijansa malo svetlija. Pošto imam utisak da ovo nema razlike od pudera uopšte. Možda malo. To bi bilo to. Dragi moji, dragi moje. To bi bilo to što se tiče aplikacije ova tri proizvoda. Ono što vam mogu reći trenutno je da mi se sviđa sve kako izgleda. Puder je odličan. I dalje mi se boja uživo ne sviđa, pošto mi je previše žuta, ali na kameri mi se jako sviđa, pošto odlično izgleda. Kažem, korektor bi mogao biti malo svetliji, malo sa većom pokrivnom moći, ali opet ponavljam, on mi je onako na onoj varijanti kao onaj L'Oreal'ov True Match, čini mi se. Onako za dnevnu varijantu, hidratantan, lagan, da nemate osjećaj da imate korektor ispod očiju, je odličan. Nisam ga još setovao. Tako da idem da odradim ostatak make-upa i vraćam se nazad da odradimo recenziju, onako. Dragi moji, dragi moji, evo me nazad. Završili smo make-up. I ovako izgleda konačan proizvod. Sve u svemu, da se vratimo na ono zbog čega smo ovde, a to je recenzija proizvoda Elf. Ono što sam htela da kažem jeste da ono kako to izgleda na kameri,
kako ja sad gledam u ovom vieweru, ovaj, na ovom ekrančiću od fotoaparata, ovaj, mi se sviđa kako izgleda. Ali, kada se približim, iako sam ja sve ovo setovao, mislim da sam možda, evo, ovdje su mi se sve, sve mi se uvuklo u pore, ovaj, mislim da sam možda preterao sa primerom. I da sam svo vreme, i kada sam setovao puder, kada sam setovao sa puderom u prahu, ovaj kompletan, kompletan ovu podlogu, imao utisak kao da mi je lice i dalje mokro. Znači, ne znam da li me razumete šta ću da kažem, ali da, imao sam utisak kao da mi je lice vlažno i dalje od pudera i od primera. Tako da definitivno mislim da sam preterao sa primerom, ili da nisam možda dovoljno dugo sačekao da se primer upije i da se osuši, ili ti da se setuje, pa onda da krenem sa puderom. Što se tiče pokrivnosti samog pudera, pokrivna moć ovog pudera je stvarno odlična, bar što se mene tiče, a znate da imam onako poprilično problematično lice, tako da što se tiče pokrivne moći ovog pudera je odlična, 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 finiš mi se jako sviđa, znači nije onako kompletno mat finiš, nego je onako negde na granici. Da, to bi bilo to. Mislim da ovaj primer nije mnogo uradio što se tiče kada su u pitanju pore. Jer moje pore su i dalje vidljive, ne znam kako izgledaju na kameri, ali kada gledam ovako na ogledalu i dalje se vide. Tako da, što se tiče primera, mislim da ću da ga preskočite, ne morate ga probavati, kupovati. Kažem, možda ako nemate jako velike pore kao što ih imam ja, ovaj možda bi tada funkcionisalo. Ali da, voleo bih da probam možda puder u nekoj drugoj nijansi, da nije ovako žuta. Ali opet kažem, žuta mi možda jeste sad ovako uživo, ali kad gledam na kameri mi deluje savršena boja. Znači primer smo odradili, ima jako neki čudan miris, da ne kažem specifičan miris neki. Da li mi smrdi na hemiju, odnosno miriš na hemiju ili kako god, ali ima neki miris ima što mi nije baš, ne mogu da ga definišam, ali nešto mi. Tako da, što se toga tiče, da. A za korektor, što se korektora tiče, sam vam već i rekao odmah u startu. I nisam promenio mišljenje, znači nema neku veliku pokrivnu moć, onako je dosta hidratantan. Možda bi trebala malo svetlija boja. Ali kažem opet, isto kao i za L'Orealov, ako želite neko što za dnevnu varijantu, lagano, kremasto, fino, a da opet imate nešto, jeste možete koristiti ovaj proizvod. Tako da bi to bilo to. Sve u svemu, šta je pisac hteo da kaže svom ovom pričom, a to je da ću se rado vratiti na ovaj puder. Znači, koristit ću ga i dalje. Što se tiče primera, verovatno ga neću više koristiti, tako da ću ga proslijediti dalje. I ovaj korektor, generalno više volim full coverage, odnosno sa malo jačom pokrivnom moći, ali bi ga možda koristio za čišćenje ispod obrve, za podlogu, za bazukat za senku i tako. Tako da mislim da će naći svoju ulogu u mojoj make-up kolekciji. To sam hteo reći. Tako da, to bi bilo to, dragi moji, dragi moje. Nadam se da ste uživali u još jednoj recenziji, još jednom videu, još jednom make-up tutorialu. Ako je tako, znate proceduru, subscribe, share, like. I vidimo se u narednom videu, a do tada, ljubi vas i voli vaš deki. Muah!